iskoristio bih ovu priliku da pozovem sve dragi sugrađane da u što većem broju dođu, izađu i glasaju. Jer cilj nam je da pokažemo i Prištini međunarodnoj zajednici koliko nas zapravo ima i da im pokažemo da nas je više nego što bi oni želeli da nas imaju. Ja se nadam da će današnji izbori proteći u miru, toleranciji i na jedan demokratski način i da će ovo biti jedan praznik jedinstva srpskog naroda.